Dečija doznalost, iskrenost i želja za novim saznanjima inspirisali su Odeljenje za ljudska i manjinska prava, rodnu ravnopravnost i prevenciju trgovine ljudima da povodom obeležavanja Dečije nedelje za mališane uzrasta od 6 do 12 godina organizuju predstavu Ježić željan ljubavi. Ovu lutkarsku predstavu izvelo je udruženje Dečija misija. Ovim povodom želimo u susret Dečije nedelji da obradujemo decu sa jednom predstavom, pošto ova predstava nosi jednu poruku koja je veoma važna za svakoga i za nas odrasle, posebno za decu, da usađujemo njih koliko je važno razvijati prave vrednosti, ljubav, prijateljstvo, opraštanje koji su temelji za jedan zdrav odnos. Centar za porodični smeštaj i usvojenje grada Kragujevca učestvovao je u obeležavanju Dečije nedelje. Ovo je bila prilika da deca koja se nalaze u hraniteljskim porodicama budu uključena u ove aktivnosti. Predstava je namenjena za decu od 6 do 12 godina i smatramo da od najranijeg uzrasta treba kod njih razvijati ljubav prema umetnosti i prema kulturi, jer na taj način dobijamo jedno društvo sa jednim dobrim i tolerantnim ljudima. Lokalna samouprava i Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju podržavaju ovakve aktivnosti, uključuju se u organizaciju dešavanja i pružaju punu podršku roditeljima kako bi odrastanje dece u Srbiji bilo sigurnije, a roditeljstvo lakše. To je zapravo i skretanje pažnje javnosti na decu i na mlade, na njihova prava i potrebe i u porodici i u društvu i u lokalnoj zajednici, pravo da odrastaju u dobrim uslovima, u najboljim uslovima, pravo takođe i da imaju apsolutnu zaštitu države i podršku, da imaju zdravo i bezbedno odrastanje. Naša je samo da tokom ovog jednog malog perioda, ali i tokom čitave godine, još jednom ukažemo na značaj i na veliku pažnju koju treba posvetiti međugeneracijskoj toleranciji, solidarnosti, kako među generacijama, tako i među samom decom. Na značaj jake i čvrste porodice za ostvarivanje prava deteta, bolji život svakog deteta. Dečija nedelja u Kragujevcu biće obeležena nizom manifestacija u kojima će učestvovati predškolske ustanove, osnovne škole i lokalna samouprava. Dečija nedelja se ove godine obeležava pod sloganom Ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav svaki dan.